Krećemo od Blica na naslovnoj strani. Danas konačan spisak košarkaša za olimpijske igre. Pešić precrtao i Pokuševskog, Nejdu Ristić, Jaramaz i Radanov. To je jedan od naslova. Prelazimo sada na Srpski telegraf. Na naslovnoj strani pišu Hrvati u panici, Srbi će vladati svetom, imaju litijum, a mi ga nemamo. To je naslov u Srpskom telegrafu. Ekspo na krilima Beograda i Niša. Nastavljamo da radimo i gradimo. To su neki od naslova. Prelazimo sada na Informer koji na naslovnoj strani piše Kurti opet preti Srbima, premijer lažne države Kosovo hoće da kažnjava naše ljude na Kosmetu sa po 2000 evra jer su odbili da učestvuju u popisu stanovništva. To je jedan od naslova. Ali stalo danas piše iz pakla opako stiže nam novo osveženje, sa njimi snažno luje, Srbiji preti tornado, to je naslov. Takođe, Listalo piše izborna anketa u Americi, Trump 51%, Kamala Harris 43%. Vesti na naslovnoj strani, Niče i 10. fabrika, izvoz će od 2025. biti 240 miliona evra, a zapošljavaće 300 ljudi, rekao je predsjednik Srbije juče na polaganju kamene temeljca za Aristonove pogone. Da vidimo šta donose i naredne novine. List Danas piše ostavka direktorke tajne službe zbog atentata na Trumpa, zbog propusta koji su se desili, a takođe i List Danas piše o 12 igrača koji idu na olimpijske igre za koje se odlučio Svetislav Pešić. Kurir, velika analiza Kurira, zaplet, pobeda Trumpa za Srbiju donosi drugačiju saradnju i originalnija rešenja, a uz Kamalu Harris sledi status quo. To je jedan od naslova na današnjoj naslovnoj strani Kurira. Politika piše, Niš će biti veliki logistički centar, otvorena nova zgrada aerodroma Konstantin Veliki, postavljen kamen temeljac za fabriku Ariston, a Politika piše i to premijer Vučević je juče rekao, Svesrpska deklaracija je temelj nacionalne politike. To su neki od naslova u Politici. Današnju ja prelazimo na večernje novosti. Špijunska afera Krušik, Demirovski paravan za američke prodavce municije. Albanac iz Skoplja plaćao trojicu inženjera kako bi se dokopao tehnologije za mini granate. Njegova firma prodaje oružje Turskoj i Kataru koji potom ide na ratišta u Siriji, Ukrajini. Nešto kasnije ćemo i mi pričati o ovoj temi posle 9 sati. Da vidimo i portal b92.net piše Partizan primio 6 golova, samoubistvo srpskog fudbala pod navodnicima. Dinamo se obrukao za Srbe, nema prevoda. To je naslov na današnjem portalu b92.net. Da vidimo što donosi portal telegraf.rs. Danas na naslovnoj strani traže da telo monstruma iznesu iz Srbije. Porodicu ubice srpskog policajca angažovala i advokate. To je jedan naslova na ovom portalu. Dakle, to su sve bile teme iz današnje štampe koje ovog jutra komentarišemo sa Zoranom Anđelkovićem, nekadašnjim predsednikom privremenog izvršnog veća Kosova i Metohije i Vladimirom Đukanovićem, advokatom i članom predsedništva Srpske napredne stranke. Gospodo, dobro jutro i hvala vam mnogo što ste danas izdvojili vreme da budete naši gosti. Evo, svakako, jedan od naslova i nešto što je juče bila glavna tema, naravno, za nas, ali kako izgleda, bilo je i glavna tema za prištinski režim. Na sećanje, odnosno ni sećanje na ubistvo 14 žetelaca u Starom Gradskom nije prošlo bez Kurtijevog terora. Čak su i uhapsili jednog našeg državljanina koji je priveden Saša, koji je krenuo na turnir u čast poginuli. Gospodine Đukanoviću, kako komentarišete evo, ovaj potez, rekli ste i sami sad, baš čudno, jel nije iznenađujuće nakon svega do sada i nekako deluje da ubistvo naših ljudi u Starom Gradsku da će ostati nerazjašnjeno? Kao i sva ostala ubistva, kao i dizanje u vazduh autobusa Niš Ekspresa, kao što nerazjašnjeno će ostati ubistvo srpske dece u Goraždevcu i tako dalje i tako dalje. Jednostavno, ne znam da znate, ali ni jedno od tih ubistava niti zločina nikada nije rešeno, niti postalo interesovanje da se reši. Tako da i ovo će svakako bez ikakve dileme, posle evo koliko već je to prošlo, 25 godina, ostaće nerazjašnjeno. A što se tiče terora, odnosno hapšenja Srba, nastavit će se i dalje, tim pre kako režim u Prištini bude uviđao da bi moglo da dođe do ozbiljnih promjena, posebno u Americi na tim izborima,
I ako neko bude podsticao određene žestoke sukobe na nivou sveta, pa između ostalog i kod nas na Balkanu, tako će Albin Kurti raditi u korist toga da započne ovde nekakav sukob, da započne sa nekim žešćim provokacijama i to može da dovede do ozbiljnih posledica. Mi moramo da čuvamo mir, da se orijentišemo da čuvamo mir i da naravno takve stvari sprečimo koliko možemo, ali u svakom slučaju s ovim će se nastaviti, tu nema nikakve dileme. Pomenuli ste izbore u Americi, uskoro ćemo da se osvrnemo i na to nešto više, samo dok govorimo o sećanju na naše stradale ljude. Gospodine Đelkoviću, kako pamtite vi ta dešavanja iz 99. Vi ste tad bili aktivni na terenu i masakr se desio nedugo nakon povlačenja vojske Jugoslavije s Kosmeta i raspoređivanje KFOR-a. Je li mogao KFOR da zaštiti tada Srbe u Starom Gradsku? Da reći nešto, samo nažalost bio sam na toj sahrani. To, kad sam sinoć pogledao slike sa pomena 25 godine kasnije, onda mi se sva ta slika sa te sahrane 14 žrtvaca vratila i sve to što se tamo dešavalo. Da budem iskren, tako bio sam naravno s tim narodom, pa sam imao čak i tu kad sam došao. Ljudima je toliko bilo važno što sam ja došao na toj sahrani, počeo aplauz, ja brzo ruku na samoj sahrani. To je kad ostanete, kad se osetite nezaštićenim, onda vam je važno da neko bude sa vama na tom mestu. Znate šta, da li je KFOR mogu da zaštiti? Mogu je. Ja sam, ispričat ću vam tu jednu, da kažem, anegdotu, nego stvarnost. Ja sam pokušavao da ubedim tadašnjeg komandanta KFOR-a i zamenika komandanta Bejlija da bezbednost koju oni prave tako što se šetaju džipovi po Prištini, da mi ništa ne znači. Ja sam tražio da u svakom autobusu bude po jedan vojnik i u svakoj zgradi gde je bilo mešovito stanovništvo, gde su bili Srbi, Albanci, Romi i tako dalje, jer da budemo mi iskreni, to je ono što na zapadu nikad nisu razumeli. Multietničko društvo je bilo na Kosovu. Njega nema u pravom smislu reči na zapadu. Vi kad odete u nekom gradu u Holandiji ili u Engleskoj, tamo kada se u nekoj ulici kupi neki, šta ja znam, Egipta, nije bitno, dakle, Indije, kuću, to za 5-10 godine su samo Indusi u toj ulici. A na Kosovu je bilo logično da u stambenim zgradama bude mešovito, zato što oni koji su radili u Elektroprivredi, oni proporcionalno dobiju stanove. Dobije 6-7 Albanaca, dobije 1-2 stana Srbi, neki Srbi dobiju Romi i tako dalje. I to su bile multietničke zgrade. I kad sam se ja ubeđivao sa Bejlijem i Jacksonom, da mi to urade, da mi stave u autobus po jednog vojnika, da stave u selima po vojnika, ne da se šetaju džipovima, mi rekao da oni nisu policija. Ja vam kažem, ja ne znam kakve vi uniforme nosite, šta to mene briga, ali vi ovde piše u rezoluciji 1244 u komunalskom sporazumu da se zaduženi za bezbednost, a kakve uniforme vi vozite, to mene ne interesuje. Nažalost, bio Nebojša Vujović na tom sastanku i ambasador Vučićević i Nebojša počne da dokazuje da su oni u pravu. Mislim, sad mi drži predavanje ovde po televiziji, ja dođem ujutru, jer Jackson neće da čuje, ja dođem ujutru kod Miloševića i ispričam u to i kažem, pa ne bojiš, umjesto da bude 3-2 za ovo što sam ja predložio, ono ispada 3-2 za Jacksonovu ideju. Da je on protiv. Ne, pa sad da završim, zbog toga to pričam. Sad drži predavanje, kako se mnogo razume. A Milošević kaže, nije 3-2, 5-2. Ja sad stanem, kako rekao 5-2? Nas petoro bilo. Kaže, pa gledaj da ti kažem, da ti objasnim. Jackson je Englez i Bailey je Englez i oni hoće možda nešto ih malo da pomognu. A ova je CIA, kaže, pa on vredi za 3, kaže. Tako da Nebojša Vujović i 3 i 2 Engleza, to je 5-2 bilo za nje. Preko što ste ga postavili? Pa kaže, ja sam ga postavio zbog toga, mislio sam da će nešto učiniti, sad ću ga smeniti. Tako da i mi ponekad pravimo onako neki više, a imate i ovdje u novinama, ovi šta prodaju papire, mi postanemo veći anti-Srbi i radimo više za drugu stranu nego što radimo za našu. Da li je KFOR mogao da zaštiti? Naravno da mogao, ali je on pustio prvo da taj valjak pripadnika terorističke organizacije OVK uđe na Kosovu, pa onda on za njima je dolazio. Kako se naša vojska i policija povlačila, tako je faktički su pripadnici OVK dolazili iz Albanije, ovi iz Kukeša i ovi tamo što su bili smešteni i faktički proterivali srpski narod, a KFOR se šetao po ulicama. Pa vi znači
znate kako se dogodilo i 2004. godine. Da li su mogli da spreče? Pa sprečili su onda i zaustavili kad su oni bili ugroženi. Kad je ta rulja, masa krenula na njih da puca, onda su reagovali. Tako da nije bilo ideja da se zaštiti srpski narod na Kosovu. Ja mislim da njihova osnovna ideja je bila da je dobro da bude etički čisto Kosovo, da se ponovi Oluja nekada, ne samo 200.000 Srba odu sa Kosova. Da, oni na neki način pokušavaju da danas to samo nazovimo na tiši način, ali nije ni toliko tih načina. Pa ne, to je problem što oni uvek će to kao verbalno da osude, kao strašno, eto šta se dešava, ali neće se prstom pomeriti da... Pa tako bilo i sada, evo, i vi ste odlični. EOLEX i specijalno tužilaštvo u Prištini 2017. su obustavili istragu kada je u pitanju, dakle, ovaj zločin u Starom Gradskom. Tu je čak bilo i dokaza nekih, zato što se... A oni su rekli da je obustavljeno zbog nedostatka dokaza. Ne znam da ste me razumeli na početku, oni nisu ni jedan jedini zločin do sada rešili. Niti ih je interesovalo da to reši. Navodno se pokrene kao nekakva istraga, ne znam šta se radi, i onda to tako vreme pojede sve i... Jednostavno, nikog to više nije briga. Pa to je kao i ova situacija kada su prošle godine za Božić upucali srpske dečake, onda su tamo uhapsili tog nekog tipa koji je to uradio. Nije Kurti, Kurtaj. Pa da, kako se zove, nije ni važno, ali suštinski jednog on je na slobodi, on se šeta, najnormalnije pitanje kako se vodi uopšte taj postupak i da li se vodi. Tako da, to je jasna poruka Srbima bila od uvek, ali sada posebno, iselite se u što većem broju, jer ćete doživljavati ovakve neprijatnosti, možda će neko da vam bude ubijen od članova porodice, možda će neko da vam bude izranjavan i jednostavno vi niste ovde dobrodošli, vi ovde ne bi trebalo ni da boravite, vi trebalo bi da se iselite. I na to, naravno... Govori i ovaj potez što su uhapsili ovog našeg čoveka koji je krenuo... Kad god vi odete dole, otkud vi znate na koje, da li ste na nekoj Poternici ili niste, ili šta god, samo izmisle, kaže, ali ti si na Poternici. Inače, Hrvati često rade sada, posebno sa ljudima koji su iz... sa područja Krajine ili kako god, kada se vrate, odu svoje kući ili da vide šta im je sa imanjem, oni ga uhapse, kaže, bio si nekoj Poternici, kaže, videli su te uniformi Krajine pre 30 godina, kada ono, i tako te uhapse i ti sad ne znaš ni šta si krivi, osudete, Boga mi na žestoku robiju, tako da je to poruka, nemoj da se vraćaš i nemoj ti padne na pamet da dođeš ovde i nemoj da ti padne na pamet da tražiš od Hrvatske države da ti prodaš to svoje imanje pa da dobiješ kao neki novac, jer oni su doneli jedan zločinački zakon, to ljudi ne znaju, da ako 5 godina nisi na svom imanju, ono se ne održavaš, da može država da ti ga uzme. I sad zamisli ljudi koji su bili... Pa ljudi koji su bili proterani iz Krajine. Pa naravno, koji su proterani iz Krajine, kako se vrati tamo i da to vidi, onda naravno ti uzme imanje i onda to pripada kao Hrvatskoj. Ali ovo izvršenje, izvinite samo ovo da ne bi ispostalo. Pazite, zašto se ovog dečka čoveka uhapsili? Upravo to sam sad htio da pročitam. Privedenje je pod izgovorom da je na društvenim mrežama širio sadržaj koji se ne dopada vlastima u Prištini i kritikovao takozvanu OVK, zbog čega mu se na teren stavlja navodno širenje rasne i verske mržnje. Patent ove takozvane vlasti u Prištini, to je patent Hrvatski. U Zagrebu to isto radi. Samo prekopirano? Ne, imate ljude koji su, na primjer, zadržavani na graničnom prelazu ili vas privedu zato što si pisao nešto na društvenim mrežama što su oni ocenili da je kao protiv Hrvatske i lepo tuhap se i ti sad ideš tamo, daješ im izjave i tako dalje, i tako dalje. Tako da taj patent su oni prepisali samo od Hrvata. Svako ko, na primjer, kaže nešto protiv njihovog stava o Račku, vi znate, su oni doneli zakon, pa onaj bivši ministar Srbin je osuđen bio na 2 godine zbog toga što je negirao njihov stav o tome šta se desilo u Račku. Druga stvar je, kada mi učestvujemo u ovoj emisiji, pa kažemo da je to bila teroristička organizacija OVK, ti si faktički odmah na nekom njihovom spisku, zato što oni smatraju da si ti njime povredio onda njihove takozvane borce za slobodu. Tako da, to da vas privedu na administrativnoj liniji za nešto što ste objavili na Facebooku ili rekli javno negde na televiziji je za njih potpuno normalna stvar. Ali kad je reč o Srbima, evo, Đukanović je to pomenuo, je taj Kurtaj, ništa, to on proveo 24 sata u policijskoj zadržavanju, faktički, odmah je pušten. Oni koji su onu decu maltretirali Zubinom Potoku sa onim kvadom, sećate se, pre
godini i po dana, ako se ne varam, također nikakav postupak nije. Ovaj Faton sada koji je završio u Loznici, upucavši ovog mladića, on se hvali da je 2006-2007. Imao neke operacije svoje na severu Kosova. Kakve je on operacija sem terorističkih mogao da ima na severu Kosova? Ali nije stigla nikakva ni osuda, nije stigla za to ubistvo policajca. Čak su proglasili dan žalosti u to mesto. Ali zanimljivo, priča se za tog tipa da nimao 6 ubistava i da se... To je prosto nevjerojatno da... Faktički na slobodu. Faktički na slobodu. Jesam osuđen... Navodno je pobegao iz zatvora, kako su neke informacije. 7 puta. Pa dajte, molim. Pazite, pa pobegao, sećate se, i onaj što je digao autobus u Podujevu kad su ljudi krenuli na zadušnice, pa i on pobegao iz Bonstila čak. A ovaj je imao pravo na vikend i bio je u otvorenom zatvoru. Znači... To, znači, kako može takav kriminalac da bude? On objektivno se vodio da, jer pazite, neko da se oženi, da ima sve, da piše po društvenim mrežama, a kao u zatvore. On je formalno, zato što je kada je uradio to prvo ubistvo protiv ruskog vojnika, pa kasnije kad upucao na dva policajca albanska, pa onda još jednom dva policajca, pazite, onda je tada još bilo sudstvo, faktički većina su bili stranci i oni su ga osudili, naravno, ali ovi na Kosovu, Albanci ne žele da on bude u zatvor, pa ga onda formalno drže u zatvor, a suštini on je svoje vreme kući, tako da nije on pobegao, da je pobegao, odmah bi bila poternica, a ne poternica kad je likvidiran. On je verovatno, mislim prosto da, ajde da, ne volim te teorije zavere, niti imam neke činjenice, ali on je verovatno bio neki plaćeni ubica, odrađivao posao za nekoga i zato je tako mogo fino da izađe iz zatvora, uprkos... I da uradi to što uradi na kraju. Naravno, verovatno su ga nekoga angažovao za neki zadatak. Šta je bilo iznad svega, to bi trebalo naravno da se utvrdi, ali nemoguće. Dakle, da imate tolika ubistva, si pucao na policajce i slično, kao što je to uradio na Kosovu i Metohiji, a da imaš otvoreni zatvor, to je prosto nemoguće. Znači, van svake pameti. Gospodo, još jedan od naslova jeste burna rasprava u Narodnoj skupštini. Poslanici o litijumu mesto o dnevnom redu. Premijer je i rekao Svesrpska deklaracija je temelj nacionalne politike. Dakle, trebalo da se priča o Svesrpskoj deklaraciji. Hajde prvo, gospodine Đukanoviću, dok prokomentarišemo i to što se pričalo o nečemu što nije na dnevnom redu. Pa ne razumem da li to bi trebalo da bude svakako. Ja nemam ništa protiv da se vodi jedna ozbiljna rasprava iz razloga što mi ovde slušamo izjave prvo neukih manipulatora koji vode te takozvane lažne ekološke pokrete. To su ljudi koji čisto manipulacijom, obmanjivanjem javnosti pokušavaju da jedan projekat koji je veoma važan za ovu zemlju da potpuno dezavojišu i da ga upropasti, da nas ostave da budemo zatucani, da budemo i dalje zaostali, jer ljudi, mi bez tog litijuma u budućnosti, čitavo čovečanstvo, ne mi, nećemo da funkcionišemo. Znači, nemojte da pričamo više gluposti. E sad, šta je ovde suština? Oni izmišljaju priču o sumpornim kiselinama, o ne znam čemu i tim budalaštinama, a neće da kažu da je svaka ta eksploatacija litijuma u zavisnosti od područja do područja, zavisi kako je zemljište, zavisi šta iskopavate, jednostavno drugačija, zato se uvek mora da radi posebna studija. Šta je ovde suština? Mi imamo najbolji litijum na kugli zemaljskoj. Bog nas je time nagradio, hvala mu zbog toga. Znači, ne postoji, niko nema bolji i kvalitetniji od nas, jer taj jadarit je nešto najbolje što postoji. I tu nije potrebna ta vrsta eksploatacije, kao što je to možda potrebno u Nemačkoj, gde je čvrsto, onako, gde morate da eventualno koristite ogromne količine sumporne kiseline i sličnih tih komponenti, ili kao što je, ne znam, u Portugali, tako, ili recimo što su radili u Čileu, ali to su čak i drugačije geografska područja nego ovo. Mislim, ovde je to apsolutno nepotrebno. Ne znam da li znate, Austrija, da li sledeće godine ili za dve godine, u Alpima kreće sa eksploatacijom litijuma koji je mnogo gore kvaliteta nego kod nas. Znači, u Alpima koji su, složit ćete se, čudo prirode, da ne znam koliko reka imate, pritoka i tako dalje, oni pokreću... Dobro, ali svakako bi sve trebalo ispitati i sve studije sprovesti da sve bude na taj način da životna sredina ne bude ugrožena. Oni ne žele da nikakve studije čuju. Njih to ne interesuje. Oni žele da zaustave ceo projekat. Zato što je poenta ostaviti Srbiju za ostalo. Jer onog momenta kad Srbija krene da to eksploatiše, i kada otvorite ovde fabriku za preradu električnih baterija,
odnosno za pravljanje električnih baterija, fabriku za eventualno električne automobile, za trotinete, za ne znam više šta. Vojdu Ganoviću, za eventualno fabriku električnih automobila. Pa ne, već imamo, da, što se tiče Fiat, ali daj Bože, kad bi i Mercedes došao i pravio, mislim, bilo bi fenomenalno, kogod hoće, znači. A verujem da, s obzirom na kvalitet litijuma, i s obzirom da mi čak imamo jedno od najboljih proizvodnje baterija, ovo fabrika, ovo Subotici što radi, to je nešto najbolje na svetu što je napravljeno, ja vam tvrdim, mi ćemo postati ući u rang razvijenih zemalja. E, to neko želi da spreči. Zato vi imate danima priloge na hrvatskoj televiziji gde oni kukaju i plaču šta će Srbija da bude, a Hrvatska nije, jer eto, Hrvatska nema litijuma, Srbija ima. Ali Bogu hvala, negde nas je nagradio sa takvim jednim elementom, kao što je taj jadarit. I ja ne znam, ja moram kažem, mi bi zaista bili potpuni idioti, kreteni, ako to ne bismo iskoristili. Ta priča, i ovo mi dozvolite, o nekakvim vodama koje će se ugroziti, prvo nije tačno, oni moraju da rade studiju kako će potpuno kod tog prečišćivanja voda da se vrati u Jadar potpuno čista voda. Drugo, niko u Evropi vam ne bi dozvolio da u srcu Evrope vi imate takvu vrstu zagađenja, jer sami sebe će da zagade onda. To nije normalno da se tako nešto dopusti. Ali vi ovde pričate, obmanjujete građane, zastrašujete ljude upravo sa ciljem da Srbija ostane zaostala zemlja i da mi ne bismo krenuli napred. Pričate nam sad o tim vodama, o izvorištima voda, pa čekajte, gospodo, a ko vas je sprečavao do sada ta izvorišta voda da pronađete i da mi koristimo ta izvorišta voda? Ko vas je sprečavao to do sada? Nego ste naša izvorišta voda prodavali Coca-Coli, jer tako, prodali smo Rosu, prodali smo Coca-Coli, jer smo prodali, čim se Knjaz Miloš, Pepsiju. Pa šta biste, što niste evo ovde našli ta izvorišta voda tolike godine ste bili? Pričate nam o poljoprivredi. Pa ko vam je branio do sada o poljoprivredi da se tu bavite? Nego su svi napuštali to područje, niko se nije bavio tom poljoprivredom, a mogli ste, jel tako, da bome? Niko vas nije sprečavao u tom. E sad, kad negde bi trebalo da se napravi da to postane najrazvijeniji deo Srbije, i kad bi se ljudi tamo i vraćali i dobili posao i ozbiljne plate i ozbiljnu infrastrukturu, priča nam kaže neće moći turizam na Drini. Pa vi sad već imate problem sa turizmom na Drini, jer jedno 30% tog priobalja drinskog je devastirano zbog ljudskog faktora. Jer su ga sami ljudi tamo u potpunosti devastirali. To mora da se sve potpuno obnavlja. A ja vam tvrdim, preće taj turizam na Drini da bude upravo ako dođe litijum, odnosno ako dođe eksploatacija litijuma. I drugo, pričate nam o zagađenju Loznice, ne znam čega, tako. Pa ta Loznica, ja se dobro sećam, moj otac je na 15 km od Loznice, ali u Republici Srpskoj. Često smo išli i tim putem nazad za Beograd. Ta Loznica je, izvinite, smrdela na viskozu. Smrdela na viskozu. To je bilo jezivo. Viskoza koja je bila daleko veći zagađivač nego ovo. 12.000 ljudi je zapošljavala, čini mi se. Ti ljudi su plakali kada je ta fabrika uništena, zato što su izgubili svoje radna mesta. Ali viskoza nikom nije smetala godinama u bivšoj Jugoslaviji. Skroz je normalno funkcionisala. A sad smeta mnogo manje područje koje neće zagađivati kao viskoza. Sad to odjednom mnogo smeta, a viskoza nije smetala. A da ne govorim što imate tamo i fabrike deterdženata i ne znam čega, pa kako vam to nije nikada smetalo, nego je poenta upravo zato što je ovo kritični mineral. Sve, svako rudarenje, bilo kog kritičnog minerala, negde nešto zagađuje. Nemoguće je prosto da, a mnogo su veća zagađenja ako eksploatišete i ugalj, i ako eksploatišete, ne znam, nikl ili bakar, ili veće su zagađenja nego ovo. Međutim, ovo je nešto što će se puta dva još tražiti u budućnosti, jer neće moći svet da funkcioniše. Ja savjetujem samo svim ovima što sad vucaraju se po ovim protestima i izmišljaju proteste. Gospodo, evo najbolji način kako da vi vaš protest uradite. Zapalite lepo lomaču, vatru tu upalite i sve vaše mobilne telefone što imate, tablete, bicikle električne, nije važno to, sve to da spalite. I kažete, evo, mi smo veliki protivnici protiv litijuma, zato što jednostavno sve to koristi litijumske baterije. I drugo da znate, ne možete u Evropi da prodajete nijednu bateriju, to mora da vam stoji čak i ona naznaka, ne možete da prodate nijednu bateriju litijumsku ako niste taj litijum rudarili po svim mogućim ekološkim standardima koje Evropska unija propisuje. I zato je ovaj sporazum mnogo važan. I upravo je to mnogo važno. Znači, ne postoji mogućnost, laž je da će biti zagađenje. Ali čak, evo, ja tvrdim sad da je to notorna laž. Nema nikakvog zagađenja. Ali, svakako se neće krenuti u taj proces dok se u potpunosti ne daju garancije
I to tek za neke 4 godine možemo da očekujemo da uopšte se pokrene to ako se dobiju sve moguće garancije. Zato molim ove ljude, nemojte više da obmanjujete i da lažete građane. Prekinite više sa tim što radite, jer to je apsolutno vele izdaja Srbije. Imamo čak izjave poslanika Bundestaga Josipa Juratovića o litijumu i predsednik je i na to je rekao, mislim da je ljudima... Predsednik je rekao, mislim da je ljudima više nego dovoljno to što je Juratović protiv litijuma, da sve razumeju, podržao je rezoluciju o Srebrenici, podržao sankcije, protiv je svega što je srpsko. Citirao sam što je juče predsednik rekao. Imamo mi takve šidere, šedere Juratoviće na ovim prostorima koji su naravno plaćeni lobisti i da rade protiv Srbije, a ide ona von Kramanova sad više nije poslanik, a bar smo ostali bez nje. Više da ona ne mora da nam drži predavanje. Ona se i šetala s ovim Zelenovićem tamo po ovome. Tako da tih kretena će biti, nije to sporno, nego meni je problem naših kretena. A ovih strani kretena koji rade protiv Srbije, to je manji problem. Oni primaju plare za to. Nego meni je problem ovde nekih, evo sad ste podržali ovu novinu, da ih ne reklamiram. Pazite, to je jedna stravična kampanja da ljudi koji imaju čak titule pričaju gluposti, o čemu je sad Đukanović pričao, sumporno keselini, ovom, onome. Onda pričaju RTB u Bor. Pa čekajte, ti nikad nisu ni bili u Boru, što je najgore. Bilo bi dobro da odu, na primjer, u ovom rudniku novom, koji nije suvlasništvo države, nego gde su Kinezi kupili od Kanađana, pratili 1.200.000 čukar OPEC, da vide kakva je to fabrika, da vide kakva je to zelena trava, da vide, da čuju koliko je prosečna plata trenutno u Boru, 156.000. 156.000 dinara. Kinezi planiraju da vide, da dođu malo ispred flotacije gde je čukar OPEC, pa da vide kako Kinezi čupaju svaki korov iz trave, da slučajno nema neki korov u travi. Sećate se, nekad pre 7 godina je Bor bio, kad je reč o zagađenju, uvek tu negde prvi ili posle Pančeva drugi ili tako dalje. Kad se sad više pomenuo zagađenost Bora? Sada Kinezi prave tamo i fabriku za žene, tako da, pošto nema više muškarac koji radi, da bi zapošljavali. Danas je, mislim, 10 puta manja zagađenost u Boru. Pre sedam godina tamo si mogao kupiš stan za 10-15 hiljada evra, 5 hiljada evra, ljudi su se iseljavali. Sada ne možeš da nađeš stan ni u zakup, jer mladi ljudi iz Beograda idu da rade tamo. Prema tome, a oni pričaju o Boru. Zašto sam ispričao o Boru? Zato što je to budućnost Loznice, to je budućnost, nema nikakve dileme. Pa pazite, postoji jedna stvar, potpuno je jednostavna. Poljoprivreda, rudarstvo i sad IT, nekada nije bio IT, je nešto što najviše doprinosi brutodruštvenom proizvodu. Zašto? Zato što kad ti praviš, šta ja znam sada, neki proizvod, ajde da ne pomenem, pa gume, evo ću pomenući gume, to je preko 80%, čak i 90% uvozna sirovina. Mi damo radne, napravi se fabrika ovde, mi damo radnike, što nije mala stvar, velika stvar, damo struju, koja je relativno u odnosu na evropske cene prihvatljiva, i izvezemo 100 dolara. Razumete? A u rudarstvu ti od 100 dolara možda uvezeš 10 da bi kupio neku mašinu, a 100 dolara ti dođe čist devizni priliv iz inostranstva. Razumete, kad je reč o tome, meni je više problem ovih naših srpskih kretena koji ovako svoje titule oko litijuma, ali to je neminovnost. Imali smo mi, nažalost, sećate se žute patke oko Beograda na vodi. Tako ćemo imati i ovakve pokrete, ali mislim da je važno ovaj sporazum sa Evropom. Njima sad problem i Scholz, problem je i Evropska unija što smo potpisali ovaj sporazum. Ne, ali znate što je najveći problem? Da se, vrlo važna stvar. Da se završi taj proces i završit će se. Oni su i na ovom protestu u Valju, praktično. Oni traže da se svi rudnici u Srbiji ugase. Vi shvatate koliko je to nenormalno. Kažu, mi branimo Srbiju tako što ćemo da ugasimo sve rudnike. Znači, onda kažite građanima, da građani, oni će da ugase Kolubaru, da mu ga se Resavicu, da mu ga se Bor, Majdanpek. Pa što ne odu u Kolubaru da kažu rudnici u Razicima? Kažite u svim u Lazarevcu, gasit ćemo vam Kolubaru. Ili Kostolac. Tako je, da. Pa da vidite šta će ljudi da vam kažu. Pazite, ja imao sam tu sreću kao mali. Moj otac je iz Ugljevika, opština Ugljevik, selo Donja Trna, opština Ugljevik, rudarsko mesto u Republici Srpskoj, termoelektrana Ugljevik, možda snabdevala čitavu bivšu Jugoslaviju, mislim. Znači, tu se eksploatiše rudnike tamo i tako. Porastu sam i znam šta je to. Majka mi iz Negotina, znači morao sam da idem x puta i u Majdanpek i u Bor i znam kako je to nekada izgledalo. Ajde, idite, kažite, recimo, u Ugljeviku, tamo, sad ćemo da ugasimo rudnike. Pa ljudi bi vas streljali. Pa ste vi normalni, pa ljudi žive bre od toga.
Pa to je, to doprinosi BDP-u, mislim, i Republike Srpske, a vamo s druge strane i taj Bori Majdanpek i tekako doprinose BDP-u Republike Srbije. Da li ste vi ljudi svesni šta pričate? Kažu nam... Da, mnogi će reći, u ovom slučaju će doći do više zagađenja nego u nekim drugim slučaju. Koje zagađenje? Zato sam ispričao Boru. Zato što sam ispričao Boru gde je i to bakar, a ovde je... Mnogo veće zagađenje bilo ranije. Čekaj, nije zagađenje u Portugaliji gde se kopa nadzemni rudnik. Gde je nadzem, a prašina površinski. Znači, ovo je podzemni rudnik, silazi se dole. Vrlo važno, moram samo da naglasim zašto. Bor je 10 puta imao veće zagađenje u bivšoj Jugoslaviji nego danas. Ako neko ulaže... Na kugli zemaljskoj najviše sredstava u zaštitu životne sredine, što se tiče industrije, to rade Kinezi. Oni preko 3-4 milijarde dolara godišnje ulažu samo u zaštitu životne sredine. Oni imaju čak plan da ozelene u potpunosti Bor. Vi danas možete kupati na Borskom jezeru. I da ozelene naprave ove solarne panele na onome što stoji 150 godina. A solarni paneli ne mogu da funkcionišu bez litijuma. 150 godine ona gomila tamo tog, kad se preradi ruda, ostane naravno onaj šut i tako dalje. Samo ovako da vam kažem. Ja sam s njima pričao sunčani paneli će. Ovim takozvanim, tim lažnim ekolozima u jednom priliku i jedan od njih mi tako pričao, oni bi kaže duga se i Kolubaru i sve živo, Kostolac. Pitanje ljudi, dobro, ste vi normalni, pa kako mi ste struju da proizvodimo, da li ste vi svesni šta tražite? Kakve veze ima, kaže, mi ćemo da uvozimo. Gledam, rekao, ovo je lud potpuno, ali oni stvarno se zalažu za to. Svim srcem oni bi ugasili Kostolac i Kolubaru. Čak su protiv vetroparkova. Oni bi ugasili i Teslu. Pa ne, ali zašto su protiv vetroparkova? To je ekologija, da bome, tako. Ne, kaže, to uništava staništa ptice. I vi vidite da imate posla sa potpuno ludim ljudima. A nisu samo ludi. Gledajte da te podsjetim. Ovaj što je bio gradski sekretar kod Đilasa i bio kod mene član upravnog odbora dok sam ja bio predsjednik upravnog odbora Železnice. On je uzao 717.000 evra. Ali kako je uzao 717.000 evra? Pošto su tada u to vreme oni doneli sve odluke za litijum. Tako što posadio je ove lešnike. Zato što kad se procenjuje vrednost, onda se lešnik i orah najviše procenjuju. Zato što se računaju na 50 godine. Šljiva se računa na 15, 20 i šta ja znam, tako da je. On nije imao nameru to da radi, pošto je znao da je to mesto gde će se otkupljivati za litijum. On posadio lešnik, nije ga ništa ni obrađivao, sam posadio i onda je prodao za 717.000 dolara, evra i sada on se buni protiv rudnika litijuma. Pa to nije idiotizam, to je onako, to je prevarant, to je totalni prevarant. To je jako zanimljiv ekonomski koncept, prodaš Rio Tintu zemlju, a onda protestuješ protiv Rio Tinta da ti vrati tu zemlju, ali ti ne bi da vratiš pare. E, to je tako. To je njihova ekonomija. Tako su funkcionisali dok su bili vlast. Čisti prevaranti, zamisli to. Prodavao si zemlju tom Rio Tintu, tolke pare si uzao od njih, a sad odjedno ti bi njih da teraš, da ti oni to vrate, ali ti njima da ne vratiš novac. Ne, zaista zastrašujući. I samo pošto smo i krenuli toga zbog zasedanja u Narodnoj skupštini, kako očekujete dalje i nastavak? Pa mi ćemo se boriti argumentima. Ono što moram da primetim, oni su jako... Neko to ozbiljno dotira i plaća preko društvenih mreža tu vrstu kampanje. Ja sam to dosta ovako primetio, organizovanje tih botovskih raznih grupa, što po X-u, što po Instagramu, gde preko raznih tih, ajde kažemo, prodavnica kao zdrave hrane, lekara, nekih nutricionista, onda estrade, pevača, lansiraju te poruke i to je vrlo neko umrežio dobro. To treba da se vidi ko to plaća i ko to dotire, ko finansira tu vrstu kampanje. Ali naša snaga je snaga argumenta istinom. Idemo lepo da kažemo ljudima o čemu se radi. Ovo je neviđena, možda nikada ovakva šansa neće biti za Srbiju. Izvinite, molim vas, u vreme kralja Milana čovjek je jedva železnicu uveo, odnosno prugu izgradio, zato što su ovde ljudi bili protiv prugi. Mi nismo hteli ulično osvetljenje svojevremeno, jer smo govorili da samo barabe i bitange i prostitutke se šetaju uveče posle 8 sati, a pošten čovjek spava kod kući. Znači, to je bio argument protiv uličnog osvetljenja. Tako i ovi likovi isto lupete, oni će zatvore sve u rudnike, oni će da brane Srbiju tako što šta ćemo da radimo, kakva privreda će funkcionati, gde će ljudi da rade, u koje fabrici, kako će ljudi platu zarade, o čemu pričamo? Odreknemo ni svog tableta, ni mobilnog telefona, niti bilo čega. Oni osvetljavaju svoje proteste mobilnim telefonima. Jasno. Najvažnije evropske institucije koje se bave zaštitom životne sredine, a poznato da u svetu Evropa tome najviše pridaje značaj, one će dati svoje mišljenje o ekološkim standardima u Loznici, u ovome rudniku u budućem. Kada oni daju svoje standarde, mi shvatimo da je to nešto što je više od standarda.
pazi, ja znam cifre, da će tri puta više koštati zaštita životne sredine za izradu rudnika nego izrada samog, nego pravljenje samog rudnika. I to je u redu i treba tako da se posveti. I to su argumenti uz to da ako imaš viziju da će to doneti jedan preporod tom delu Srbije i Srbi, da će to podići ukupan standard i plata i penzija našim građanima i da mi želimo sutra da budemo ne samo deo Evrope kao teritorijalno, nego u ekonomskom smislu, jasno, onda mora da se borimo za to. Kao što smo borili protiv žutih patka, tako se borimo i protiv ovih kretena koji žele da zaustave razvoj Srbije. Ja vam sad kažem, ukoliko se projekat tako Bog da realizuje, ja se nadam da hoće, ja stvarno planiram da tamo da kupim neku nekretninu ili bilo šta, zašto će to bude najbogatiji deo Srbije. A kupi na vreme, nemoj znači, da čekaš rudnik, jer onda će biti skupo. Ali ja kažem, ako se realizuje projekat, kaže, idemo realizaciju 100%. Znači, realizovat ćemo projekat sigurno. Hvala gospodo mnogo što ste danas bili gosti Prelistavanja.